Da se Nemanja vozi moj auto jer smo popili. Gdje mi je matora? Ja, ljudi moji. Ma meni sve jedno, meni to... Nemo da mi se tablice vide. Ajde, okreni. Tu je puno ča... Pa Nemanja, propao si i ti, brate. Propao sam tu žetu, šta je? Ne znam, mnogo je haos u autu, mnogo su čaše pobacane. Brate, ja sam sreća na alkohol, moguće. Kako je puno ovo, brate? Brate, nemam pojma, zori se posla, pošto... Štrakam glađu, pa se plaši. E, ja nisam dugo vozio. Automatik. Automatik, čak sam lukom i svijetlice. Možeš sam da upališ, da ugasiš ovo? Bluetooth, zato što se prenosi. Aha, čekaj, kako to iskuće, idem da je vamo. Ne, pokvarit ćeš mi. Vamo prstviš, vamo, tu, zadržiš. Aha, to. Evo vam, nece, konačno. Nemanja, kako će ljudi reagovati što voziš pa... To je Rickards. Rickards? Da. Upalili svetla, nismo... Jesmo sve pone, jesmo sve pone. Kupi mi net, molim te. A gledajte koji haos pozadi, čaša... Čaša... Idemo dalje. Dalje, ljubiće, braći, idemo na karabu. Ti, ba de... Ba de ste vas dvoje? Ako hoćeš dalje da vodiš vozi. Kako? Pa ne, ovaj, Ivan i ova... Vanja nešto su se prepucavali preko stola. Ne, pusti mi net, molim te. Ja. Jeste gladne. Nije. Ima skroz dobra pekara preko puta. Ne, brate, nema. Dobrila, pudla, cvijano. Nije, ma kako to, briši. Nije to. Ma nije, ne može biti dobra pudla. Koja je šifra? Ivana, koja je šifra? Probaj cvijanovice. Mislim da samo cvijanovice. Pazi, evo, pogodite ko vozi. Šta, pogodite se neće? Nemoguće. Prosto je golf, ja vi mene, pošto je golf, vi mene toliko pitate šta vozim da ja, ono, je se povezala mala, jes, piše. Ne vozim golfa, nije moj. Alo, moja borbena, gdje ste? Jeste umorni? Mislim, ja sam uzela da pijem. Ja, Nemanja, ti se samo šališ. 10 mjeseci se žališ, sad se žališ. Dobro, mislim, kad si se žali, majke? Stalno se. I Stefani, naravno. Šta nije, otko znam, jesu, došli zajedno. Došli su. Bob Selo je Mercedes, budala. Gdje su Maje Stanislav zajedno? Stanislav i Maja su kao došli zajedno. Da. Ne, kao neko su došli. Mislim, Stanislav pitao da pošalje meni lokaciju, ali... Kapio, da se kapira. Reći ću tu stan. S kim si? Jesi s matorom? Sa Jovanom, Cvijanovićem, Nemanjom. Gačiće. Gačiće. Znači nije sa matorom, s nama je. Nisakim s kim da bude budaletina. Budaletina je raspala, bolje nek ugradio na dva zuba. Mislim, ja kapiram što je došlo u prljavom zatvoru do odnosa rukama, zato što mrže zube. Matora, zovi matoru pravo, real. Reci Nemanji... Šta? Šta da mi kaže, ko da mi kaže? A što stavljaš, što izgledam kao peder, vate, pa stvarno? Ko da mi kaže šta? Ne znam. Reci Nemanji, neka nastavi. Da bu... Da? E, to što su igrali realiti. Nastavi. Budale da soli, kapiraš da, da ono... Šta god? Je valjda u ruši spalio, jeste. I nešto ličim to. Još što je dobila batine, zato što je debil.
Gdje je Majna žurci sa Stanislavom? Brate, jesu dočuo svoj glas? Nije, to je bilo... ...milicu, ne znam. No. Jovana, trebalo je da budeš među top 5, kakvih je da bila tamo majko mila? Pa mislim, ne. Hvala svima na podršci što su me uopšte doveli do finala. A dobro, pa mislim... Jebi ga, šta je tu? Koga je dobila batine? Ko je pripremio Helena Fox? Žana, kako je Helena Fox, što pričaš? Žana? Kako nas plan, ko sam Žana. Da. Žana, pa imaju klip, kažem da imaju klip na ome. Ne, možeš tamo. Ti bolje od Uroša, samo napred pomogu. Najveći degenerik što sam ikada ostavila, nemaj. Isti me ne ostavila, nisam se mi ni ostavljali, ali nismo se ni moraš da dokažeš da ja tebe nisam ostavila. Nisam kako ti meni? Ne. Dokažem da si ti. Idemo, sad si ustavljamo. Ponašaj se, bogao. Batalj Uroša, ne treba ti znam. Najlepši si večeras bila, jao, hvala. Šminkala sam se sama, zašto sam šminkala sama? Znam, ti se uvijek šminkaš sama, ne znam koji deo. Stefani mi je rekla bau. Može, Jovana, nađi ravnog sebi. Kečap? Pa, da, majonez. Kečap i majonez. Ali ne zajedno. Poljubite se. Imam ja, ajde. Dosadni ste. Jeste. Znači, sve žuće, ostali smo do kraja na žuće, ali ono, fajron ti je, tako da... Nema pojente više, idemo sad da jedemo. Ljubi se s nemanju gačinja, pa ne mogu ja da radim ono što vi hoćete. Matore bivša, lajkuje slike. Ovo je za tebe bilo pitanje, nije za mene, ne znam šta mislim. Matore bivša, lajkuje slike, koja bivša? Gledajte vani do pacu. Koja bivša, ljudi? Bebica na aparatima. Ma vi ste najljepši par, hvala. Čekamo poljubac s gačićem, čekajte. Brate, mislim ovo Luka Majčić. Evo je ova mala. Malena. Malena se dopisala. Malena se dopisala. Ajde zove Matoru da dođe kod nas. Jel se Matora i Stefani muvaju, ali non stop stižu pitanja za vas. Nek dođe, ne, Matora dođi! Ne. Što? Matora i ja se družim. Matora i ja smo drugarice. Drugarice su. One su drugarice. Jel došao Anđelo sa Anitom? Ne znam, stvarno ljudi, ja stvarno ne znam neko je pobedio. Taj Petar ne sme prići Teodori, ja znaš šta će ga čekati. Tu je bolnica, koji Petar? Ljudi moji, ovi neki... Imam 1%. Imam 1%! Prelepa si, hvala! Večera sam bila lepa, to su mnogi rekli. A što si kupio? 1, 2... Koliko nas ima? 4? Prvo. Koji će? Pa što sad ja prva da uđem? A ova vodka ako padne? Šta sam ja doživjela?